brate, ima bilo pitko jedan. Što je? A? Vasilije Đuračinović. Što si došao? Da legitimišeš ti ljude, ođe na moju teritoriju. Oli glavu da ti otvorim. Se udariš, a? Hoću. Udariš. Hoću da te udarim sa velikim zadovoljstvom. Ma se na gosti. Baš da vidim. Ajde, mak se da mu glavu. A? Da mu glavu otvorim ja. Viđi kako streca pašće jedno. Mrš da te ne vidim, ođe više. Mrš. Nismo završili, samo da znaš. Nismo završili. Kad te vidim sljedeći put, mrtav si, jesi me razumio? Mogao sam ti bugare dat, budalo jedna. Sad ću ti kurac dat. Mrš da...